no svest se budi, slobodu nudi. Svuda, svuda mi stižemo, sve zajedno možemo. Kad tama je svud, nemamo kud, nemamo kud. Nama je ljudba za sve. Dolazi ovamo odmah. Lorde Nene, da li postoji neki problem? Da, izgleda da je plavi zmaj dobio još jednu novu moć. Nemoguće. Novu moć, novu moć! Pa dobro, šta planirate da uradite, Lorde Nene? Ti ćeš poći za njima. Trenutno se nalaze blizu prestonice Galde. Sada je u tvojim rukama, Sabo. U tvojim rukama, u tvojim rukama! Kako vi želite. Pa, pitam se kakva li je to nova moć. Pošto je general Logi sklonjen, više nema sumnje da sam ja pomoćnik kome Lord Nene najviše veruje. Moć je moja! Nastupa Džiro! Nakon te šta radite? Dobar dan, kako ste? Dobar dan. Dobro, i šta sada, Zola? Koji je sada plan? Ništa se nije promenilo. Zato ćemo probati da obiđemo i druge ruševine, počevši od najbližih. Dobro, izgleda da su najbliže ovde pored Džirovog rodnog mesta. Nema svrhe. Ha? Celo moje selo je spaljeno do temelja. Ništa više nije tamo ostalo. Ali možda i dalje ima tragova o tome šta treba da uradimo dalje, negde u okolini, Džiro. Nećemo znati dok ne proverimo. Slušajte, tamo nema ničega! Gde ćeš, Maro? Da prošetam. Čudno, šta je to trebalo da znači? Pogledaj, molim te, vidi kako je lepa ova građevina. Da, ajde da je bacimo! Ne, skloni se! Čekajte! Idemo! To pripada moje maloj sestri, vratite joj! Džiro! Ne, Džiro, molim te, budi dobro! Hvala Bogu! Šta se desilo? Žao mi je što nisam mogao da je spasem. Ja sam običan slabić. To nije tačno. Drago mi je da si došao da mi pomogneš. Svejedno. Postaću jači šta god bilo potrebno. A onda ću moći da te zaštitim. Obećavam. Koga sam uništio je onaj koga najviše želim da porazim. Dosadno dete koje me prošli put pobedilo. Kako si ti uspeo da se sastaviš? Šta, preživeo si? Ne mogu da verujem da sam promašao. Dakle, ojačao si od kad smo se poslednji put sreli. Ponovo si došao da osetiš ukus poraza? Kao bubu, jer ti to jesi, a onda će moja osveta biti potpuna. Osveta?
Oduzeo si mi celu porodicu! Koliko god se puta vraća, uništit ću te! Opet ovaj. Nema problema. Samo ga se otarasi, brzo! Ja sam raketni bombaš Sai, četvrti iz Samovog moćnog kvarteta. Ja sam Očevalac Kesu, treći iz Samovog moćnog kvarteta. Ja sam noževima naoružani Mai, drugi iz Samovog moćnog kvarteta. Ja sam Revolvera Šku, vođa Samovog moćnog kvarteta. Tešnite pred Samovim moćnim kvartetom! Dobro, pogledaj moje lojalne podanike. Oni su poslednja stvar koju ćeš videti. Opkolite ih! Sada je 5-2. Briga me! Dobro! Minotaure, ponovo! Patetično, čak i za neko patetično kao što si ti! Sada je red na mene! Sada si moj! Bombardovanje! Slušaj, Džiro, šta izvodiš uopšte? Vreme je da se sklonimo i regrupišemo. Ne! Neću odustati! Oni su samo gomila slabašnih mašina! Slabašnih? Onda ćemo malo da pojačamo! Odustani, Džiro! Zaboravi ponos! Ne možemo da pobedimo petoricu odjednom! Ne, ne možete! Istovremeni napad! Neću izgubiti! Dala si pesa! Pobegli su! Ovo je baš sjajno! Moramo da se vratimo kako bismo ih pobedili! Slušaj, smiri se malo! Šta, ovu bitku nismo dobili! Ne počinji tu priču! Razlog zbog koga nismo pobedili je što si se uplašio i pobegao! Znači ja sam se uplašio, a? Upravo tako! Ti si taj koji je hteo da se povuče! Da, jesam! Znaš li zašto? Zato što si ti preslabo pobediš u toj borbi, Džiro! Nisam! To je laž! Da, bio si previše željan borbe, previše brzo si istrošio svoju energiju! Sam si kriv za to, ovo je tvoje delo! Ne možeš da se kontrolišeš i to je ono što te čini slabim! Učuti! Samo učuti! Šta ti znaš uopšte, Minotaure? Znam da treba da biješ bitke u kojima si trenutno, a ne neku bitku iz prošlosti! Znam da imaš probleme, ali sledeći put ih ostavi za sobom kada me prizoveš! Izgleda da je bitka bila velika. Džiro je ovo uradio? Moguće je. Pa gde je pobegao onda? Molim vas, pomozite se, šta se događa? Šta se događa? Ne, molim vas, nemojte da uzmete moju decu! Džiro, moraš da ideš dalje bez mene! Zašto? Vraćam se da izbavim Džinu i tvoju majku. Onda ja idem sa tobom, tata! Ne, nećeš. Idi na bezbedno. Nastavi da trčiš šta god se desilo. Sad kreni! Ali... Tata! Tata!
jesi li dobro? Čiro, brate. Tata! Sine, zašto si se vratio? Da vas spasem! Hajde sad da bežimo odavde! Ne, zaboravi na mene. Kuća će se srušiti svakog trenutka. Beži! Ne, neću! Ne mogu da vas ostavim ovde, tata! Obećao sam Džiri da ću postati jači, kako bih uvek mogao da je zaštitim! Moraš da kreneš, sine. Moraš da nastaviš za nas sve. Idi. Idi i nađi svoju snagu, sine. Tata! Znam da sam mogao da ih spasem, ali sam pobegao. Samo tada nisam bio dovoljno jak. Čiro! A? O, to si ti. Kao da si izvukao deblji kraj. Nije to ništa. Slušaj, Čiro, ako je došlo do borbe, trebalo je da kažeš svima. Samo se sklonite od mene! Mogu ovo i sam, znate! To. Moramo da prestanemo ovako da nalećemo jedan na drugog. Niko ne bi mogao to da izbegne. Jesi li spreman da ovo uradiš kako treba? Umukni! Dobro, izgleda da nisi. Vreme je za udar! Šta se dešava? Čiro! Hoćeš da probaš ponovo? Ponovo ćeš izgubiti kao i svaki put! Ne! Saberi se, Čiro! Nemoj me kriviti ako budemo morali ponovo da bežimo! Ne, neću pobeći! Čiro! Sjajno! I ostali su stigli! Spajanje! Razumem! Hej, ko su oni? Ne možeš sam da se izboriš sa ovim. Mogu, Šu. Ne treba mi niko drugi. Tako je, zaboravio sam i do ovde si stigao potpuno sam. Samo se sklonite. Hajde, da ih dokrećemo. U stanju u kome se nalaziš, sumnjam da možemo. Znam da sam dovoljno jak, a sada ću to i dokazati. Pokazat ću ti kako se to radi. Čiro! Ne! Sklonite se! Ovaj je samo moj! Šta nije u redu sa tobom? Šta? Imamo posao koji nas čeka, Čiro! Ne vrti se sve oko tebe! Svi mi imamo svoje probleme, ali prekini da stavljaš svoje iznad problema celog sveta! A sada me pusti da ti pomognem! Vidi, vidi ko je odlučio da se pojavi! Dugo ti je trebalo, plavi zmaju! Naravno, i ovo sam predvideo. Wow, ogromno je! Šta misliš o tome, plavi zmaju? Mark 2, aktiviraj se! I na moj signal... Napadi! Drage volje ću da razbijem ovu konzervu. Urgh!
da te vidim. Sa zadovoljstvom! Zola! Šu! Dobro, ubacujem se! Ne, čekaj. Jesi li dobro? Da, pošto sam video način na koji se Shu bori, shvatio sam da previše razmišljam, znaš? Dobro, Minotaure? Da. Hoću da me udariš. Šta? Veruj mi. Pa, dobro. Evo ga. Dobro, zvanično, ovo je najčudnija stvar koju sam video. Šta se ovde događa? Fin udarac. Jesi li dobro, Džiro? Da, nego kako? U čemu je problem? Samo sam uradio ono što si mi rekao. Sada se bore međusobno. Hoćeš da si igraš, Sabo? Šta? Rekao sam da ću završiti ovo i ostajem pri tome. Šta? Sada počinjemo! Ovo se sada završava! Da, pomislio sam da bi ovo moglo da se dogodi. Iz tog razloga sam poneo ovo. Prava je bomba, garantujem ti. Sabotički bombarder! Dobro, dosta smo te gledali. Evo ti! Šta? Zašto ne deluje? Sad ne bi trebalo da im pomognemo! Ne, samo sačekaj. Šta? Mislio si da ću se raspasti ako se pokvasim? Bojim se da ti imaš mnogo više razloga za brigu. I za to sam se pripremio. Sabobatska Elisa! Još jedna nova igračka? Jel bi to trebalo da predstavlja napad? Zahvaljujući mojim prepravkama mogu da se borim bilo gde, čak i pod vodom! Sabotektorski laser! Osvajaš! Vrti se, Minotaure! Šta je ovo? Ovo postaje sve čudnije, Maru! Ovo me podsjeća na drugo poglavlje dodatih 7. Snažne emocije mogu da nateraju da se zaboravi tuga ili potisne sreća. Zato kada se sve završi, ratnici će ponovo goreti od besa i ostati bez igde ičega. Mislila sam da to znači da se moć gospodara senke može zapečatiti potiskivanjem emocije i onda prelaskom u stanje besa. Možda je suprotno. Možda kada gospodar senke može da kontroliše svoje emocije, može da ih pretvori u čistu moć. Da li je moguće? Džiro, našao si svoju moć! Sada nebeski teror! Idemo!
izgleda da je neko baš ojačao, a? Ne, i dalje sam slab. Ali u redu je. Upravo tako, postaću jači. Postaću jači, tata. Obećavam. Džiro! A? To je bilo sjajno, Džiro! Wow, moram da ste vas dvojica našli još moći. Ako ste vas dvojica ojačali, onda smo svi zajedno još jači. Da, uspeli smo, narode. Da, tako izgleda. Dobro, idemo onda. Važi! Delfinium, nešto nije u redu? Samo izveštaj. Šta se dešava? Ima veze sa plavim zmajem i Minotaurom. Izgleda da su uspeli da dešifruju neke delove dodatih sedam. Shvatam. Nastavi da skupljaš informacije o njima i da mi donosiš izveštaje. Dobro. Sledeći put u plavom zmaju. Wow, šta to bi? Senka! Šu, zašto mi ti ne bi bio učitelj? Jesi li prolupao? Molim te, nadao sam se da ću jednog dana postati gospodar Senke. Zvuči kao loša ideja, ja znam sve o lošim idejama. Kako se usuđuješ da pokušavaš da prevariš mog malog brata? Vi imate neke probleme, gospođice! Sad si gotov!